Idemo dalje, državno prvenstvo u latino plesovima. Ove godine biće održano 2. juna u Belexpo centru. Kako teko pripreme za takmičenje, koliko igrača se prijavilo za ovo državno prvenstvo, reći će nam Ivan Mileustić, organizator takmičenja, član upravnog odbora Plesnog saveza Srbije. Ivane, dobrodošao u naše novo jutro. Dobro jutro. Kako teko pripreme? Odlično, preko pripreme. Latino, vidimo gore latinke i latine. Sad se našalimo malo. Naša plesna para koji će da dočaraju malo kako će to izgledati. Kao što ste rekli, 2. juna u Belexpo centru, na naše veliko zadovoljstvo, 3. godina za redom, kako Dare to Dance organizuje ovo najveće takmičenje u latinoameričkim plesovima i najbitnije u Srbiji. Moram da se zahvalim vama kao medijskoj kući i vama dvom, pošto ste i prošle godine pomogli da promovišemo ovu lepu stvar. Ove godine imamo treća, kažu, sreća. Imamo par ekskluzivnih stvari. Jedna od tih je da dovodimo ekskluzivne prvoplasirane na svetskoj rang listi koji će se revijalno predstaviti. To je stvarno stvar prestiža da uopšte u Srbiji dođe jedan takav par da igra. Takođe, što se tiče sponzora, moram da kažem da je veliki broj ljudi podržao i prepoznao lepotu plesa i moram stvarno da se zahvalim puno Dunav osiguranju bez kojeg sve ovo ne bi bilo moguće. Takođe, nadam se da ćete i biti u prilici da posle državnog dođete na koktel koji njeno kraljevsko visočanstvo priređuje na dvoru, kako bismo ispoštovali sve pobednike. Imamo i mi kraljicu, ne samo Englezi, jel tako? Mislim princezu makar. Što se tiče još tih nekih ekskluzivnih stvari, evo moram da kažem da imamo isto čast da takođe jedno malo iznenađenje za vas. Pošto vi ovde delite sreću, ja sam dobio zadatak da vam podelim poklončiće. Samo da ne pogrešimo, ovo je za vas i za vas. I gospođica koja je na slici će se ekskluzivno pojaviti tog dana u Belexpo centru i imati taj fashion summer show ispred Bonatija, ali da ne pričam previše, svi koji su zainteresovani mogu da dođu i da vide. Kažem, ekskluzivno kod nas se pojavljuje prvi put, pošto je do nje, kako sam čuo, jako teško doći. Pa, gospođica sa slike. Gospođica sa slike, znam. Odlično izgleda. Sigurno. Ne, pošto vi navikli da delite poklone, rekao, mora sam da budem malo ekskluzivan. Da, čudno mi je da nama neko daje poklon, kao šta je sad ovo? Čekaj, ista je gospođica nove strane, evo? Jeste. Ona je njihovo zaštitno lice. Inače, što sam još hteo da kažem jeste da svi ljudi koji žele da dođu, veliko finale će biti upravo u pola 8, koji počinje sa njihovom revijom, a zatim pod 8 kreće svečani defile i bit će tu još puno iznenađenja, ali da ne otkrivamo sve, svi koji su zainteresovani, karte će biti u prodaji na dan takmičenja, ograničen je broj mesta, jer Belexpo centar se prosto ne može sve da prihvati. A imam još nešto, pošto sedite svaki dan, ja sam kao pravi marketing ovde menadžer. Ovako, pa samo ti nama donesi poklon, sve u redu, razumeš. Neće se bunimo što kaže Dejan. Hvala. Samo ti nama donesi poklon i sve, prosto ne mogu da verujem. Za sportista, oni svaki godine... Pa ja sam sportski tip, nema šale, to je to. Divno. Tako da želim da se zahvalim svim divnim ljudima i Pink televiziji, naravno, uvek su tu da podržaju Plesni savez Srbije i evo sada Dare to Dance. Vama hvala na divnoj... Hvala i tebi, hvala što si došao, možda dolaziš svaki nedelj i da nam donosiš poklon. Znate šta mi je želja, zaista, jednom da me pozovete da vas učim da igrate. Mislim, znam da igrate, ali ovako da na sceni pokažemo, pošto vidim da se mogu da ne persiram. Naravno da može. Super snalaziš sa ovim trikovima, ja bi neke plesne trikove da vas naučim. Može, dogovorili smo se. Ti i ja se dogovorili odmah. Ako slomim nogu, imam osiguranje. Ko će sada da nam igra? Vuk i Nina i Luna i Nikola pokazati, ja mislim, rumbu, tako smo se dogovorili, to je ples ljubavi, ali evo mali preview kako će izgledati to na državnom prvenstvu. Inače, oni su naši favoriti, najbolji parovi u klubu. Evo, uživajte i malo. Da vidimo šta će nam Uživajte i 2. jun, Belexpo centar. Mi smo kod našeg kumora, krećemo ka njemu dok oni igraju.
divno, lepo, izuzetno zanimljivo. I mi ćemo da igramo latino igre uskoro. Znaš kako će tek da